Miroslav Ilić ove godine proslavit će 50 godina svoje karijere, tim povodom publici pokloniti veliki koncert u Štark Areni. U toku su pripreme za veliki koncert, a pevač sada je ogolio dušu i nikada iskrenije govorio o svojoj privatnosti, ali i o svemu što je doživeo tokom duge karijere. Na samom početku priznao je da mu je Tozovac bio uzor. Kako su njegove pesme jedne od onih uz kojih se uvijek napravi dobra atmosfera, ali i lome čaše, Miroslav je otkrio i kako se on ponaša u kafani. Tozovac je bio moj uzor, čovjek kojeg sam izuzetno poštovao i on je za mene prvak u našem poslu. Zahvalan sam mu što svojom pojavom razbio je stereotip kada smo mi pevači u pitanju. Mi narodnjaci, dok smo pevali, stajali smo tačno na jednoj liniji, a on je uveo ono šarmantnije da koketira i igra, što je meni posebno se dopalo. Započeo je pa govorio o sebi. Postoje dva perioda, jedan je bio 1989. godine kada sam povremeno umeo i da zaigram, pa je bilo lomljave i više nego što je trebalo, a posle toga sam pobegao iz te priče. Shvatio sam da ako je čovjek krenuo negdje da se provede, može i bez toga. Jedno jutro sam se probudio, stao pred ikonu Svetog Đorđa i rekao, budalo jedna, nećeš više. Moj problem je što nikada nisam podnosio alkohol, on je od mene napravio da ne kažem šta. Shvatio sam da mogu lepo da se provedem i bez toga, rekao je Miroslav. Kako je punih 50 godina na javnoj sceni, Ilić ipak ne krije da je svestan da ne mogu baš svi da ga vole. Samo magarac sebi može da uvrti u glavu da ga svi vole, vidim ja i one koji me ne vole. Oči govore mnogo više od reči, zato sam ja voleo da se družim sa Šabanom, jer smo u ona dobra stara vremena išli porodično na letovanje. O poslu nije bilo govora, samo uživanje, zaključio je Miroslav. Ne želim da zvučim kao matoro, naglođalo, ali hiperprodukcija učinila je svoje. Sve sam pokušao da ne bude tako, ali mi smo prva generacija. Šaban, Marinko Rokvić, Mile Kitić, Mitar Mirić i ja. Koja ne ostavlja iza sebe novu generaciju koja će nastaviti našim putem. Posljednjih 50 godina su bile generacije koje su na zalasku ostavljale nasljednike, a nas nema ko da nasledi, rekao je Miroslav.